Posna, pita, odvišanja. Potreben materijal. 500 grama tankih kora. 800 grama očišćenih višanja. Jedna kesica cimeta. Dve kašike griza. 6 kašika šećera. 200 mililitra ulja. Postupak. Kore podelimo u tri jednaka dela. Griz, cimet i šećer spojimo, dobro pomešamo u jednu lepu kompaktnu masu. Od prvog dela kora stavimo prvu koru, poprskamo uljem, drugu koru poprskamo uljem i tako redom na poslednju koru stavimo jednu trećinu višanja, jednu trećinu mešavine od griza, cimeta i šećera. Poprskamo isto uljem, pažljivo urolamo i stavimo u tepsiju obloženu peki papirom. Postupak ponavljamo na isti način i napravimo još dva rolata. Pečemo u rerni, zagrejanoj na 180 stepeni, oko 20 minuta. Prohlađenu pitu isečemo na parčiće željene veličine. Po želji možemo posuti prah šećer. Vrlo je pita ukusna. Probajte, nećete se pokajati.